Radnja komada Crvena dešava se krajem 50. godina prošlog veka u Njujorku u studiju slikara Marka Rotka. On se bori da napravi balans između dobro plaćene narudžbine i svojih umetničkih vizija, krutih stavova i uverenja. Sukobljava se sa svojim mladim asistentom Kenom, kojeg suočava sa zabludama i gubljenjem značaja u svetu umetnosti. Oni u tom sučeljavanju otvaraju mnoge teme, iz oblasti umetničkog stvaranja, doživljavanja, razumevanja i tumačenja umetnosti, kao i odnosa umetnika prema publici i tržištu, a koje mogu da se posmatraju iz različitih uglova i tumače kao univerzalne. Mislim da je ovde mnogo poruka koje nisu uobičajene, kako da kažem, treba slušati dobro tekst. Iz početka se čini kao da su negde daleko od nas, da su negde tamo pričao Amerikancima, ali nije. Ona je u stvari pričao nama i pričao o svim našim neslaganjima, odnosu roditelja i autoriteta i nekih novih stvaralaca, mladih pre svega koji bi trebali da nađu svoje mesto i u ovom slučaju kao slikara u tom društvu, i on na kraju njemu i kaže: idi, moraš da imaš snagu i hrabrost da izađeš, da nađeš svoje savremenike, da stvoriš svoj svet, da jednostavno pronađeš svoj život. Idi, i to glavačke. Vidi, to snažna poruka za mlade. Mladi ne smeju da odustaju od definisanja svog prostora života. Oni moraju prosto da se nadahnu činjenicom da ako ne pokažu određenu strast i želju, neće se ništa ni desiti. U odnosu Marka i Kena prikazane su i generacijske razlike u razumevanju umetnosti, koje se ogledaju i u društveno-istorijskoj smeni uticaja umetničkih pravaca. U prvoj polovini predstave sam samo učenik koji sluša i koji prati i koji negde racionalizuje stvari, ali da, u drugom delu predstave on se i tekako sukobljava sa svojim mentorom, tako da dođe negde kao glas razuma, mada Mark Rotko dosta pobija i njegove stavove, tako da rekao bih da je to više neki klinč, dve generacije. Komad Crvena režirao je mladi crnogorski reditelj Danilo Marunović. On je radio i dramatizaciju i birao muziku. Publika je glumce nagradila dugim aplauzom. Drago da ste tu i da smo imali ovde, da je pozorište u pitanju i je danas održavanje kulture na najtanjoj nivi. Svako ko se interesuje za kulturu, za mene je moja porodica. Hvala vam što ste tu.